Mici, opa ti izašao Mišu, moj mali. Pa evo moj ti Lavić. Oj, oj, imaju Lavo i Tigro, ja imamo Lea. Evo moj Lavić. Lavić, da. Moj Lavić, ne smije napolje kad duva vetar, ovaj se istočno. E, voliš da ga tako gnjaviš? Moj kod je moj mali, pa Lavić. Izgleda kao Lavić, tako? A, jest, izgleda kao Lavić. Isti Lav tebe, isti. Lavić, mali. Srce. Ništa, ljudi, ajde da pogledamo za sve vas koji ste prespavali ovu noć, kao što su mi, da pogledamo pregled noć, da vidimo šta se to izdešavalo u zadruzi. Ja vjerujte mi, bilo je mnogo zanimljivo. Al sere kao tigar, Leo. Janjuš provocira ša. Gdje moj brat ša? Djevo prste zalači. Moje srce namjeno. Voleo sam jednu ženu mnogo leta pre. Šest minuta posle ponoći, Ša ponovo ima zamerku na Tarin izgled. Hoćemo svi zeleno! A već u školi zvali su me Dača Dakpinceta. Da mi što ne mogu te zagrli, da ću se to zvore. Kao da se zvore što te neko. A jo! Šorc, štikle. Aj nek zapali još nešto, op***** materin. A onako treba mi ono, ti moraš da imaš sama osjećaj, ne ja da ti pričam. Devet minuta posle ponoći, Janjuš se poigrao sa Majinim osjećanjima. Imao u jednoj smrti gorelo, samo jedno srce voli, samo jedno duša voli. Pa kaže šta je Kenane? Sve ostalo, sve važno, sve ostalo. Sa vrha pao sam na dno, ali rekoh sprema sam na to, da svaki greh ti oprosti. I nisam htio da te povedim, specijalno! Otvela dušu da ti razvojim. Sad, 3 minuta. Janjuš razgovara sa drvetom. Samo sam jedan broj pogodio i sve ode u pit u materinu. Zvao sam velikog šefa, rekao, neće li valjda neki đavo da me slučajno ne gleda, da pošalje neki dinar čisto. Za sreću, za sreću, za sreću. Ne tražim ništa specijalno, samo da se vrti malo. Jedan broj sam pogodio, ovo ostalo sve. Evo, nula. Nula života mi svačijeg. Evo, nula. Ništa, tako... Reci ti meni šta si spreman da uradiš. Sve! Pa i dobiješ nagradu. Sve! Ovako, tvoj zadatak će biti da ubediš Miljanu da ste ti i
ponovo u vezi. Drugačije je rečeno da ste se pomirili. Rekao bi da si na sve spreman. Šta mi radiš, je? Dušu si... A. Dušu si mi uzo. Pa dobro, ajde, šta da ti kaži? A, je. Gdje ova, gdje ova je? Mixi Spirc, Spirc, Spirc. Ajde, šta da ti, kako da je ubi... Znači, bito, ajde. Ti to najbolje znaš, ha, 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 ha. Ajde, odoh odba da radim to, ajde. 1:11. Janjuš odrađuje zadatak. Moram ti kažem nešto, Miksi. Miki, nema nikom da kažeš, molim te. Kaži. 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 Dođi, dođi. Miklio sam se sama. Zagoni se. Znala sam. Znala sam. Kad? Malo pre. Preko kliko? U izolaciji. Prvo u izolaciji priča, malo pre i malo pre tamo sjeđali. Kako ste se umekali? Poljubili se. Ona tebi ili ti mi? Pa zajedno. Ko je se počeo? Pa zajedno smo pričali. Jel zna Alex? Ma. Ma ja zbog sebe pre. Ma jel znali se sve? Ma nemam pojma. Jel kazaš va? Mislim da ću morati. Odkazaš? Poženi se s Majom. I onako si razveden. 1:18. Vreme je za nagradu. U! A, nagradu si zaslužio. Mogu ti reći, odličan si bio, ha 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 ha. Uvek drvo moje, drvo moje. Kreni dalje, Janjuše. Ne sviđa mi se to, Janjuše. Molim te, čarobna reč. Kralju moj. Vidimo se kasnije, dolazim posle. Ako napravi neki keš, znači vraćam ti od prošle godine, ono ćemo sve da završimo ako nešto se napravi. Ajde, posle ćemo, dolazim svakako. Svakako, dolazim, ne spavaj. Možda dođem čak i sa nekim... Kapiraš? Si bio? Ja, šta mi radi, ljudi? On je ovo jebote, on se sprda samo svojim osjećanjima. Drvo, samo da režimo večeras. Ja mogu da verujem, brate, 1000 dinara... E, moguće? 1000 dinara ja se skidam go po kući, jebote, subota i nedelja. 2:53. Razgovor Maje i Janjuša. I što sad? Pa pitate što si to repričao? Pa ne pitam te i šta sad? Što se ti ja pomirili? Ja imam pravo da pričam šta god hoću. A zbog čega i da me voliš, kao da smo mi imali seks u izolaciji. Čemu potreba ti tako nešto iznosiš? Dobio si zadatak. Reality show. Dobio si zadatak, hoćeš sa mnom da igraš reality. Reality show. I hoćeš sa mnom da igraš reality. Ja ne igram reality. Imaš svoju priču, svoje stvari i ti hoćeš sa mnom da igraš reality. Evo je. Baci pet, ajde. Ajde. Baci pet, nema potrebe da plačeš, ajde. Dobra si ti, nisi loša uopšte, nego imaš loše postupke. I da ti objasnim stvar. Ja sam u realityu. Ja na zadatak svaki pristajem, da ne bi ugrozio nekoga, nikoga nisam ugrozio. Ali ti moraš da izdržiš, ti moraš, lepo sam ti rekao kad sam bio na polju, šta treba da radiš od života. Jel kapiraš? Lepo sam ti rekao. Nisi me slušala, nisi me slušala, jebi ga. Razumeš? Jebi ga. 5:38. Rasprava Maje i Janjuša. Da ti objasnim stvar. Ti se, devojko, meni gadiš.
Šta? Ne mogu da te gledam očima, ja tebi ne dobacim. Pa što me gledaš onda crvo? Vidio ozbi, vidio ljudi. Ne, ok, vidio ljudi. Meni je teško, zato što sam ja pogrešila. Devojko, ti se meni gadiš. A ti da mene nisi varao i da nisi sve... Devojko, ti se meni gadiš, ja mogu da te gledam očima. Što si mi danas rekao ovde tri puta, imala si seksu. Niš, da, tu si imala seks. Nemo da me tu pipaš. A ti mene pipaš prvi. Ti se, devojko, meni gadiš. Svarno, ja ne mogu da te očima gledam, razumiješ? Svarno, ja ovo radim zato što, znači, zato što ne znam... Živiš ja, ja... Mogu da te gledam očima, ja. Devojko. Želim da se što pre završi ovo. Svarno? Zato što da. Voliš još ovdje ne, ne voli te, devojko, ti da, ti to si mi rekao pre neki dan. Pa to si mi rekao pre neki dan. Što me maziš onda? Ko te maziš, devojko? Ti mene ne plačeš, tu si me ne plačeš. Ovako si prošao kada. Nemoj da me pipaš. Ovako si me mazio, tako si me mazio pre neki dan. To prvo, nemoj da me pipaš. Ti si mene pipao, ti si mene pipao, ti si mene mazio. Ja me nisam, ko mi ne želim da te pipam. Ja se sprdam sa tobom, devojko. Ne možeš ti se sprdam. Da, ja mogu, da mogu, zato što me maltretiraš svaki dan. Ne, ja imam neki drugi svoj. Neki drugi svoj život, devojko. Kako život? Devojko, svoj novi život. Ne želim... Pa na, ne, ti imaš ne. Stari novi život. Stari novi život. Devojko, dolazimo smije, do ovdje da sam sve bilo upravo. A dok je bila si, samo me pusti, devojko, ne mogu da te gledam na družu. Mene je tjesno da sam splakala zbog tebe. Ma ti si me rudala, devojko. Zato što me gledala, što mi dobacuješ. Ne laži, ne strašno bilo. Beži me rudala više. Ovo me je bilo zanimljivo. Gori, brate, zadruga, Mati. A? Gori! Majaki te se baš uspaničila. Druže, gledam sad ovo kako on je objašnjava, ona tu kao što si rekao, zajedno bili, gleda ga kao, znači, ono, zmija žabu, brate, ona bi se poljubila odmah s njim, brate. Pa gleda bi i ti. Te, brate, zadruga će ide do zadruge 20. Nema, meni se ovaj reality sviđa. Ovo mi se dopada, ovo mi je smiješno kada on radi te zadatke. Generalno, meni je Janjoš top kada nije u vezi. Odličan. I samo tako nastavi. Eto, šaljem ti pozitivnu energiju. Poslednji pred poslednji. Da. Dobar klip na YouTube, tu smećite se, ukucajte. Juče, prekriče ispred prodavnice, Janjoš je peo pesmu o svom... Čemu? O svom vršnjaku. Kako mu je vršnjak? Pa vršnjak njegov. Ko je njemu vršnjak? Ja, bre, ćuti. Pa isti vršnjak, Janjušev. Libido. Rođeni su istog dana, zato su vršnjaci. Undertaker njegov. Jebote, u gaćama, brate, ali moguće? Aha, znala sam, ali sam htjela malo zebavati. Komu je vršnjak? Iva odgledala onu scenu babe, oj bre, kad smo gledali Vlasta. Tu sam ja! Sal, Cole! Koji Cole? Koji Cole? Ko si ti? Ma prepoznala sam te, samo te zjebaj. E, pa sad sam ja vas. Bravo.